Nije u redu sa mnom da me ovi ljudi vole. Tako je, I da me hvale. to govoriš i od samog početka. Nenade, da li možemo da vidimo imitaciju Mikija? Otac kurac! Neću više se igram! Neću, jer je dobra! Anđela, dođete poljubim. Nenade, a kada obeća da više neće i onda kada je... Stvarno ne znam zašto sam ovo radio do sada. Mislim da je skroz potpuno drugačije od onoga što sam htio da se naspine. Ja ovdje pričam sa ljudima koji nemaju pojma o životu, nisu pročili B knjige. Šta? Ma jebem ti majku! Jebem majku! To stavi majku u pasu te kuva! Dobre, hvala! Jel da priđeš? Ja ti me majka kolaža. Jebem mater u pičku ti jebem mater. Jadite govno! Kaži me! Neću! Miki, vrati se! Druže! Kako izgleda situacija kada se... Da ti čestitam. Čestitam. Čekaj. Jesi mu šapnu ovdje? Si blenda. Ajde. Da ti čestitam. Ajde. Pa što je se igra? Pa igra se. Eto vidiš stvar. Nenade, kako izgleda situacija kada se Miki rastaje od života, upada u depresiju, kada se žali nekome, druže, prijatelju, meni nije mesto ovde, kada nabraja sve ovde, učesnike i... Druže, šta ja ovdje radim? Imao sam dobar život, živim u Kupinovu kao car. Ljudi mi, mojim drugari mi daju, brate, po 500 € mesečno. Šta će meni neka Vesna Riva, ja nju slušam? Neka stavi svoje majci prstu u pasulj kad kuva. Ja slušam nekog zmaja. Ne mogu da verujem, maca ima fanove koja, mislim, šta ona predstavlja? Druži, ima sve normalno, imam napolje. Ja sam došao ovdje. Mogu mi je 6 i rekao, ne mogu mi šta radim ovdje. Miki, je li tebe nekad Vesna Rivas uvredila prva? Ne, kako ne? Ona se laže, druže. Ne, Vesna Rivas je jedna humorna žena, ona nikad ne laže, njena karijera je toliko uspješna da je opet došla u reality. Sve što kaže u pravu si, Vesna. To stavi majci u pasulj kad kuvaš. Miki, da li voliš Anđelu, da li je ta zaljubljenost prešla u ljubav? Ja ne znam zašto ljudi i dalje komentarišu našu vezu. Šta ja ima loše? Više ne može se ljubiš u realitiju kao ne. Ja ne znam šta je ovo, pustite nas da živimo. Nici igram realitija. 20 sati provodim sa njom, 4 sata spavam. Vi opet gurate nos u naše poslove. Ja moram da se krijem sve ovdje svi zato što je takva djevojka, njena majka me ne podnosi, znamo, ja se trudim opet da ne podnosim. Šta da radim ljudi, vi opet nos stavite još u poslije. Tako, Anđela, kaže mi. Da, a Miki, jel se ljubite? Ma mi se ljubimo iznad kamere da nas niko ne vidi, ja neću, ne želim da se vidi. Devojka je takva kakva je, ja to poštujem, ja stvarno zaljubim kao idiot. Ja pišem pogledalo Anđo, Đanđo, Manđo, ja nju volim, ja sam uzao, popisao se na 100, pa na 100, pa na 100, pa na 100, da napišem gore. Mogu sam A Miki, kako mišljenje ti imaš o Nenadu? Kako mišljenje imaš o Nenadu? Ma budala je, ne znam šta on misli šta je ovdje. Ako je osvojio prvo mjesto, ja misli da će opet. Imam bre drugare milionere, čoče, za šta se on tripuje? Samo ovako pomenem i mene i plati. Ne znam šta se on bori ovdje. Dobro. Ma neću pričam. Kazni me! Miljana, kako se osjećaš danas? Super sam. Što, Ivana? Pa, da li si se danas posvađala sa nekim? Jel te neko uvredio? On je samo pristao i mene huno pozadi, ja sam mu rekla da mi to ne radi. Slušam. Obsobim na majku, ja mu ništa nisam rekla, on je posle mene napravi gurno me tu, ja pričam. Alo, ja pričam. Ja sam posle rekla da i sad treba da se kazni, treba. I on mogu me boli glava, hoće mi izglasira, može mi izglasirati. Ne mogu više. Ali Miljana, ti si se radovala Nenadovom povratku. Ti si želela da Nenad dođe. Kakav je sad to odnos? I Miljana... Ja sam bila budala, ja sam Miljana, htjela šta si ti radila sa Nenadom? I sad kad mi dođe, ja sam pogrešila, ja sam jedna budala, eto tako mi treba kad trebala. Aha. A dobro, a jesi li ti Miljana pokušala Nenada da... Šta si ti radila sa Nenadovim pantalonama, Miljana? Da li si radila uopšte nešto ili nisi? Kakvim bre pantalonama, Ivana?
Pa tu kad ste sedeli, Miljana, sedeli ste tu na trosedu. Sećaš se, Miljana? Nemoj sada, ja sam sve videla. Miljana, videla sam. A igrala se zezala. Miljana, videla sam. To je šou. Uštinula te je za pantalon. A, kad mu štinula za džokter. Miljana. To je bila, sanjala sam se. Sad si mi izbacila iz bita. Kao Nenad ti je stao i rekao. Kaj bi im rekao? Da. Dobro. Miljana, jel te nervira Zorica? Da, ne, Zorica. Iznervira me neki put kad mi tako nešto kazi, gurnula me gore, niko sam bio na zradi tu iza kamera, ona je tu iza kamere, gurnula me, a nema već sad smo dobro, čekam da mi isfenira, ako će sutra da mi isfenira, ako ne se kao koza, ne mi isfenira slađe. I ovako se durim sa njom, pa me baš briga, eto. Hoćeš da me pitaš nešto? Mogu da se pitam kada da spavam. Ne možeš da spavaš, ne možeš. Miljana, svako večer me pitaš, ne možeš. Ne. Ma pusti kurac! Ne. Pusti kurac! Miljana, jel... Pusti kurac! Ne. Da došlo se iz mesta kao da mi rade! Miljana, jel te boli stomak? Stomak me boli, pritisak je mi, boli me glavi, ugrala sam ruke, boli me koljena, nisam mi padne noge, sve me boli. Molim se puno da spavam. I zub me boli, glava me nos me boli. Molim se ako mogu da spavam. Hvala, boleli te kiču. To i kičma me boli, mako. Malo pre me gurno, me me kičma, sve sam ovako i sad. Ne mogu više, evo tu, gledaj sam me boli, evo zašto mi je kičma. Pacijenti su mi male Miki, pa sam batala kad internetu, vreme kad me prošlo. Molim? Si tu za mene šta ti bilo? Znaš da koristam kiču? Znaš da nije jasno. Znaš da koristim kiču? Pa da pare pet... Mene mogu majka me gledala, za svoj pa nosim minisu. Miljana, ti si otvoreno pričala o tvom odnosu sa pevačima. Joj, nemoj to ime ne pominješ. Pa kako da ne pominjem? Pa kako? Ja sam to rekao, sam i brisao iz života, više ne čuo pominjem. To je moja gadna prošlost, ja više neću. Ali Miljana... Jo, Mišel! Tvoja lepota! Evo samo ću vas zamoliti, polako, zamolit ću vas samo još nešto. Bila je jedna fenomenalna situacija baš između vas dvoje. Biljana i Nenad, bila je žurka, poželi pesmu. Uvati sam me za dupe, pišu. Da li možete da zamenite uloge? Da ti, Nenade, budeš Miljana, a Miljana ti da budeš Nenad. Jel se sećaš kada ti je podigao haljinu? Ajde, molim te. Evo, Miljana igra. Ja da budem Nenad. Ti si Nenad, da. Budi Nenad, baš budi Nenad. Molim ti budeš Nenad. Digni mi halju. Stoko jedna. Ali Miljana, ti si Nenad i sada taj vaspitni šamar koji je bio jer ti je podigao haljinu. Lupila si mu šamar i nastavila da igraš kao da si ništa. Zašto sam ga zaslužio? Da, a i Nenad je isto nastavio da igra kao da Ja sam uvijek kad sam gledao taj klip. To je top klip ono uvijek. Najviše Bože da je to kući stavio toalet. Koliko što se znaju, gdje voda je boć? Da poliže. Molim vas još jednim aplauzom pozdravite. Bravo, Nenade. Prvi aplauz si doživeo u parovima kako treba. A da nije bila kazna. Mi nekada aplaudiramo kada dodeljujemo kazne. Ne znam da ste vas dvoje bili tu, nije kazna. Ali ovo su zaista najljepši momenti večeri kada vi pokažete vaš show program. Tako da bih... Dobro, da stanemo malo pa kad ponovo naiđe inspiracija ja ću vas podići, neke od vas. Mene žao zmaja. Miljana, ti kažeš da... Dobro. Hvala, Miljana. Zmaju, šta ti misliš o tome? Ja sam rekao da će Mike Evanđela ispast. Aha. Možda malo tiše.
Tiše. Postoji osnovna sumnja da će ona ispadno. Miljana, vrati se. Nemoj njega, molim te. Zašto? Ne mogu. Odvrtan mi je. Jel možeš Zmaju da mi otpevaš pesmu? Hajde, dođi sad, evo ima na tragu, dođi. Hajde, ustaj, hajde, počet se vrati, hajde. Zavrti mi se u glavu. Ne mogu. A on nema pojma tebe. Ja moram samo nešto pre nego što počnete da pevate. Zmaju i Nenade, ja ne znam da li zato što ste skoro 9 meseci zajedno, ali vi ste stvarno počeli da ličite. Evo, ukoliko smeš, samo stani pored Zmaja i onaj tvoj pokret očima i kad kreneš da, evo, samo stani pored Zmaja, pevajte zajedno, ako neko ne primeti sličnost, ajde, može, evo. Doći, moj kolega, doći će moj kolega. Je li liče ili ne liče? Ja trebam da izađem odavde sutra. Sličnost je više nego evidentna. Kad se probudim u sred noći, nemoj molim. Zorice, meni je žao, ali Najbolje videla Zmaja. oni stvarno liče. Nemoj, Ivana, molim. Žive zajedno već 9 meseci, to je normalno. A isto kad se probudim u sred noći, nego u sred nekog čina pomisli se na Zmaja, umreću, nemoj molim. Nemoj molim. Ajde, Nemoj molim. riči, Vala, riči. Oj. Javi si u sred seksa, Dragoja! Riči, Vala, riči. Nenade, moraš ti sad. Nemoj pored ovog ljudi. Samo mi. Dragoja! Nenade, Dragoja! izvoli. Šta ima Zmaja? Replika, ajmo. Šta ima Zmaja? Kako si? Ajde. Počeraj stoku. Hoćemo dvoje. Hajde, mogu! Ne znaš više da ga ne ideš. Ne mora. Možete li vas dvojica svako da da zadatak, dakle kratak zadatak, Zmaj da tebi, ti ga imitiraš, ti daš Zmaju zadatak, on tebi izimitira. Moga mi sine nešto Evo, izgitali. ajde, izvolite. Ajde, idemo. Challenge. Idi tamo na tvoj tepih. Da. Da mu ja dam zadatak. Da, imaš, ali ne, ali Zmaju, isto kao dozivaš Dragoju. To je prvi zadatak. On mora da ponovi isto. Onda on tebi da zadatak, onda ti ponoviš isto. Dakle, nikakva podpitanja, nego imitacija. Na svoj tepih stani tu. Nenad ima svoj tepih. Zmaj, sedi ja se tu zbog kada, zbog ti istina.
Na sredinu tebe. Da, samo mu daj zadatak, evo kako zoveš Dragoju, a Nenad treba da ponovi isto, onda on tebi daje zadatak. Ajde. Dragojo! Sad ja isto. I onda ja biram šta će ovo. Dragojo! Ostaj! Ostaj! Hajde na bazen, donesimo tu da čekići kliješta. Hajde na bazen, donesi mi dug čekići kliješta. Moram zagraditi ovo što su provalili volove ove rozgeva. Prošćeš na kao. Moram zagraditi ovo što su oni izgledali. Idi da neske kažem, da idi da neske kažem. Šta mi tu pamituj? Ti si ti ovdje. Ti si ti ovdje. Jasna, šta si? Idi poslušaj kad kažem. Idi poslušaj kad kažem. Nemoj ti doraditi. Nemoj ti doraditi. Maro! Idi ga vodi ovdje! Idi ga vodi ovdje! Nije ni skonto! Nije ni skonto! Hodo ja za pomoć! Hodo ja za pomoć! Koni ga jebe! Koni ga jebe! Bravo, izazov je prihvaćen. Sad Zmaju, dođi sad, tebi daje, sad ti sve radiš isto što i Nenad. Vrati Nenad. Ajde. Ajde. Spravo? Da. U isto vreme kao ja. Isto vreme kao Ova mi se sviđa više od licitacije. Znate, ako nastavimo isto, otkazat ćemo licitaciju. Ako se nastavi ovaj show ovako do kraja, otkazujemo licitaciju, da znate. Ja mislim da bi duel ili ne dvojni.